Troje najboljih. Boško, izvoli. U domu čoveka za koga si pošla, tvoja mlada duša ledi se od studi, jer ne može vlago ni kamenje drago da zameni ono za čim srce žudi. Jer ne može vlago ni kamenje drago da zameni ono za čim srce žudi. Kuneš mladost i sudbinu svoju, što te uze čovek koga nisi htela. Skini prste s desne ruke, da ti mladost ne uvene. Dođi, dođi mome srcu, nije on, nije on čovek za tebe. Hvala Bošku, ja može mikrofon ovde, hvala. Kod gospodina